Predsednik Vučić je, obraćajući se javnosti iz zgrade Generalnog sekretarijata predsednika Republike, rekao da je Srbija do sada preko COVAX sistema obezbedila za kraj ove i za narednu godinu 1.800.000 doza vakcina. U ovom trenutku izgleda da će biti reč o Pfizer, BioNTech vakcini, ali pregovaramo i sa kineskim i ruskim partnerima, pregovaramo sa svima drugima koji bi vakcinu mogli da nabave, jer su nam potrebne mnogo veće količine. Pokušat ćemo do kraja januara da obezbedimo dovoljno vakcina za kompletan zdravstveni sektor i za najveći deo vojske i policije, za one koji su najizloženiji udaru infekcije, čime bismo mnogome olakšali njihov posao, njihov rad i zaštitili naš zdravstveni sistem. Prema njegovim rečima, odmah iza njih išlo bi se na onu grupu ljudi koji imaju najteže bolesti i za najstarije građane, pa tek onda sredovečna i mlađa lica. Daćemo sve od sebe da obezbedimo što je moguće više vakcina i da završimo borbu protiv COVID-a kao jedna od najuspešnijih zemalja u Evropi. Rekao je da će država prihvatiti mere kriznog štaba i one će, kaže, morati da se poštuju. Vučić je čestitao kriznom štabu, medicinskom osoblju, kao i onim građanima koji se ponašaju disciplinovano i u prevenciji i u lečenju koronavirusa. Istakao je da je sukob u Nagorno-Karabahu pokazao kako nezamrznuti konflikt, kada ga neko odmrzne, može da eskalira u katastrofu. Mi moramo da izvučemo prave pouke i lekcije iz onoga što se zbivalo 90-ih, ali i iz ovoga što se dogodilo. Jedna od tih pouka je najvažnija za mene. To je da ne treba našoj deci da ostavljamo zamrznuti konflikt, već da treba da radimo na kompromisnom rešenju. Ne znači da ćemo ga postići, jer za to je potrebno uvek da imate dve strane, ali je veoma važno da radimo sve što možemo da ne bismo taj zamrznuti konflikt ostavili našoj deci. Kada je reč o uspostavljanju jedinstvenog tržišta na Zapadnom Balkanu i inicijativi Mini Schengen, Vučić je rekao da bi otvaranje zelenih koridora ka Evropskoj uniji značilo brži protok robe, ljudi, kapitala i usluga. Tu nam, kaže, treba podrška jer bismo tako uvećali stopu rasta na nivo od 6-8%. Predsednik je rekao da je za srpsku ekonomiju problem i to što se pojedine zemlje Evrope ponovo zatvaraju, zbog čega je tražnja manja, pa industrija ne ide brzinom kao u oktobru i septembru. I zato nam je važno da to gledamo da nadomestimo sa velikim nivoom investicije. Mi smo i u toku su obavljamo mnoge pregovore sa predstavnicima različitih kompanija, najviše iz Nemačke, ali i Japana i mnogih drugih zemalja i očekujemo njihov značajan dolazak u našu zemlju. Vi ćete videti već u prvoj polovini decembra postavit ćemo kamen temelja za Toyo Tires u Indiji, razgovaramo i o drugim velikim investicijama. Rekao je da će Srbija u naredne tri godine biti prvo u Evropi po stopi rasta sa oko 3,1%. Ovo su projekcije MMF-a i Svetske banke, dakle, po tome ćete vidjeti da će u naredne tri godine Srbija biti prva u Evropi. Prosečan rast u naredne tri godine, kako se to inače računa, biće 3,1 u Srbiji, a prve sledeće zemlje biće Irska i Litvanija sa po 2. Predsednik je napomenuo da je zatvaranje od 6 do 6 polurešenje, a takva mera samo šteti ekonomiji i ne donosi veliki spas, zaključuje Vučić.